Produkcija Jana, roll 1, scene 1, take 103. Akcija! Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u moj novi vlog. Ne znam zašto sam se okrenula. Evo nas, verovali ili ne, na Hollywood Hillsu. Kažem to verovali ili ne, pošto ni ja ne verujem. Nalazimo se dakle u našoj novoj vili. Bili smo 7 dana, kao što ste videli, u hotelu. I sada smo još 3 dana u toj našoj kući koju smo rentovali. Tako da želim da uradim na početku vloga house tour. I želim da vidite gde smo mi to ove 3 dana, jer je stvarno prelepo. I snimili smo i house tour za Stefanov kanal, tako da možete pogledati i to po njega. Ovdje se nalazi naša kuća. Prekriću da ne vidite pin za ulazak, inače da upucite pin dođete. Ja sam se ubao na ovo. Ovo je kao na MTV Cribs, jel da? Da. Ovo ću da ostavim ovdje pa ćemo posle da uzmemo. I prvo imamo ove krasne stepenice koje vode do naše kuće. Imamo ovaj prelepi neon znak od Do What You Love na ovom zidu. Jako lepo, može se slikati da se pozira za stvari iz Instagram. I silazimo dalje. Imamo naš observatorium, kako volim da ga zovem. Šalim se, prvi put sam ga sada nazvala. Drugi put nazvala si ga u mom vlogu. Tako. Stvarno? Da. Ne mogu da verujem. E, ovo je preslatko jer možete da legnete. I da uživate, kada je! Kako ti uživaš, lao? Znaš kako mi je udobno. Ništa, nastavit ćemo posla. Ništa, čao! Stvarno, mnogo je udobno i pogled je lepa, ali u pogledu ćemo kasnije. Imamo ovdje neke knjige, ima sve i svašta. E, ovo je mnogo cool zato što ovdje imate ove pinove. I iz koga god da ste grade to zemlje, uzmete ovo, što je unutra streljeno. I lepak. Da, i zalepite pin. Tako da imamo ljude iz Amerike, malo iz Evrope, tu imamo i... Mi ćemo ovdje da zalepimo nas. Zalepit ćemo tu, samo nismo baš sigurni kako, ali dobro sam. Ima lepak unutra pa sa tim. Da, to ćemo poslije da uradimo, bit će jako cool. I ću pokazala ovo, pošto sam ja ovo u mom klipu okrenuo. Zašto ovo mora da se pokaže? Zato što sam ja to u ovom klipu okrenuo, a sad ti ponovo krećeš ovako. A znaš, imam ovo za pranje zuba i 3 minute traje i onda je... Ozmjeno? Da će prvi zuba, da! Kako slatka. Ovdje je mali sneak peek našeg pogleda, ali nećemo puno da spoilujemo. Nemojte da gledate. Izginuć. Silazimo dalje. Inače, mnogo mi se sviđa što imamo ovdje kao neku džunglu i tako to. Baš onako da je taj prirodni i privatan vibe. Ne znam, nije kao da svi gledaju i onda mi je baš neko za lepo i prijatno, da? Da. Ovdje imamo malu terasu, koja je baš lijepa, malu terasu čuš mene. Sada su već vidjeli pogled, tako da... Da, vidjeli su i na mom stvari još što je najcrnija, ali ne vas kao pravim se ako neko nema Instagram. Ovdje imamo stolićice, onako ako hoćete malo formalnije da sedite. Da, i ako sad ja sednem ovdje, Janu ćete vidjeti. Ja nisam ovako, ali jutros ne znam zašto. Spavala si zato. Sutra ću dogoditi koje mlade. I tako, evo, moram pokrećen to na pogled, jer to je najbolji deo. Mislim, to je poenta zašto smo mi rentirali ovu kuću, a ne u gradu, zbog pogleda. Hollywood Hills, znate od prilike šta je. I to je dakle brdo gdje su sve te kuće i jako je poznat kraj. I vidite kakve su kuće. Sve su prelepe, ogromne vile. Ja plaćam kad ih vidim, nije mi dobro. Ne samo zato što su skupe, nego arhitektura je nevjerovatna. Ali mnogo su velike kuće, mogu zasniti kakve su unutra. Meni dođe da idemo krajem i da kucam kada vidite. Ali možemo da dođe u njih u klipu od vas. Ali da, prelepo je. I tamo imam pogled na Los Angeles, to vam je Stefan pokazio, vjerovatno. Ovo vam je Beverly Hills i također Rodeo, znači sve tu. Da, a inače Hollywood Hills možete gledati i na ovu stranu i na onu, se zavisi kako vam je pozicionirana kuća nam je ovdje. Ja ne znam, ovdje imam 15.000 stolica, kao da čovjek može da sedi na svim stolicama koje su nam stavili, jel dobro slatko? To je dobro, lepo, da. Stefan je odlučio da stavi svoj novi LA kačket ovdje, čisto bi se pohvalio. I ispod imamo marker kojim smo napisali malo pre. Pokaži čačak, molim te. Joj, već šta smo... Nisam ja za Hollywood Hills. Našli smo malo pre u vlogu ovu kutiju na kojoj piše čačak. I nacrtan je čačak grad i ne znamo zašto i kako je čačak... Kako je dospelo ovdje, ali sigurno je neko iz Srbije bio ovdje ili... Ili su ovi vlasnici bili u Srbiji. Sasvim moguće to, da. Nešto ima neka povezana sa Srbijom, to mi je preslatko bilo. Inače, mnogo mi je cool ideja da svaki put kad idem u neki tako apartman, kupimo nešto iz naše zemlje i samo ostavimo. To je dobra fora.
ali nećemo se sjetiti vjerojatno nikada. I ovdje još jedan dobar kraj. GG, Jano. Želim ti batis. Ne tako da. Ja se otkazim. Želim ti batis. Eto ti privatnost, ali da, to je isto kao neki letnji krevet i to, ako žalite ono napolje spavate, mislim, ja sam teo sinoć da spavam napolju, ali nisam mogao zato što je bilo prehladno. Ali isto imamo neke pičice, jako slatke i kako to skako lijepo, mogu da ponesem ovo, Leo, koliko ti je ostalo mjesto u koferu? Ne, dovoljno. Šalim se. I unutra nam je mjesto gdje spavamo. Gdje živimo. Soba nam je manja od terase. Da, bukvalno terasa je već. Ali sasvim je dovoljno za nas dvoje i više nego dovoljno. Imamo krevet, noćne stočiće, ne znam ja. Tu imamo prozor koji je jako lep, koji je veliki i ima isti pogled kao sa terase. I ovdje je prozor, ali ne znamo kako da... Ne možemo da otvorimo ovo. Ne znamo kako da dignemo ovu zavesu. Ali taj prozor je nebitan. Ovo je bitno, brate, pozit pogled. Prelepo je, ne znam što da kažem. Ove, i kad je zalazak, izlazak sunca, mua. Imamo TV koji ne radi, ja sam trebala da pustim kad rašim, sam da nisam znala kako. Ali zato sam ja sad krio onaj kabel iz mog loga, tako da GG. Eto, bitno. Imamo jako lijep ovaj čajnik. Da. Sada što mogu da pokažem. Pa ništa, brate, kupim. Imamo hranu našu, imamo sve ovo. Na, ništa specijalno onda nema osim sudopira koja je ista kao moja u kući. Baš mi se sviđa ova boja nekako da razbije kontrast, pošto sve crno-bež. Da. Samo i ona ovako, da, da, da. Baš mi nekako kuzila sveća koju ćemo poneti. Šalim se. Ne sviđa mi se. Ja gledam šta smrdi ovo ovako, to sviđa. Baš lepo miriše, meni se baš sviđa. Miriše, muka mi miriše na kola, a znaš oni jelkice, ali ono loše jelkice. Ono. Baš mi se ne sviđa da upalimo mi moju Bethan Barbie. Jel vam se sviđa? Prelepo je, vrate, šta pričaš? Prelepo je. Mikrotalasna, jako lepa mikrotalasna. Ja ću sada da uđemo ovde. Ono mi je garderober, koji je prazan, imamo gledalo koje će biti dobro za selfie. I imamo kupatilo sa veće šoljom koja se greje. I tako to, dobro da vam ne pokazujem kupatilo. Ako nije puštena voda, Jana je zadnja koristila, ja nisam. Ništa, to je to. Ono što smo danas radili, bili smo ovdje cijel dan mnogo lepo. Cijel dan kao najveći no-liferi, znači u Los Angelesu prvi put mi u kući cijel dan. Je ono negdje oko 3-4 možda, jer nije toliko toliko, pa ćemo da se šetamo, uživamo i to, tako da... Danas je vlog nije puno zanimljiv, tako da sam ubacila house tour u njega. Čujemo se, pa se, čau! Evo, konačno smo izašli iz kuće, kažem konačno, zato što iz one kuće koju ste vidjeli malo pre teško izaći, jer je mnogo lepa i uživali smo. Ali, naravno, da nećemo cijel dan biti tamo, izašli smo malo da se prošetamo. Moram da ugasim muziku jer me mnogo dekoncentriše kad pričam. Ne mogu, onako se ne odvikujem sa mislima. Silazimo peške dolan iz brda, nam je bukvalno više muka od kola. Jer, ja mislim, znači ovaj saobraćaj, mi ćemo peške pre do grada nego što ćemo kolima. Idemo da se šetamo, ne pojma nija Melrose Avenue, to nam je dosta blizu, dolen iz brdo i toko to. Vidjet ćemo, jako nam je zanimljivo jer silazimo, vidite pogled. I sve ove kuće od u Hollywood Hillsu imaju takav pogled, nerealno je lepo. I sad baš idemo i onako analiziramo detaljno sve te kuće, jer kao prolazite pored 60 i više kuća koje su milionerske i gledamo kako to izgleda. Mislim, taj svijet nam je skroz realno nepoznat jer kod nas nema toga. Tako da silazimo i razgledamo sve ove predivne kuće koje vidite ispred i sad će neki auto da dođe. Ovdje je jako nezgodno za saobraćaj jer fazon mnogo su velike krivine, ali dobro. I ova kuća je preslatka, jo bože, kako je divno. Vidite, znači sve kuće su vam ovakve, imaju ovakav pogled, ja ne mogu prosto da veram. Molim vas, gledajte ove kuće, mislim ja znam, ono kao ne želim da zvučim. Viš onu ulicu po sredini? Ono? Da. Aha. Ti Hollywood Boulevard. Da. I onaj... Da, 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 tu ćemo, nećemo tu Sunset, sad. Sunset, kako se beše zove. Sunset Boulevard, da. Ima i to, da. Gužu, ena, već mi nije dobro. Tu ima kafa i tako te neke stvari, mislim, sokići i to neću baš kafu da pijem. Uzit ću nešto slatko, tako nešto neki shake, čekam Stefana i idemo. Čekam Uber sad ovdje da nam dođe, idemo nazad u sobu, mnogo mi je hladno, ne mogu da pričam. Evo nas ljudi, čekaj, ne mogu.
Ne mogu da radim u ovakvim uslovima. Evo nas ljudi, stigli smo u našu kuću. Kako bukvalno glumim ludilo. Kažem, stigli smo u našu kuću, ko da... Ovo da imamo kuću, va. Lavi, ja ću ovo da ugasim da slučajno ne zapalimo kuću 10 miliona evra toku noći. Brate, nisu to stavili za džaba. Dobro, ako zapalimo, ti plaćaš. Dobro, ugasim. Imamo video. Ali dobro, ugasim onda. E, si subola, kaži mi da si subola. Nisam subola. Kako sam se ja jedini bol? Ali jedini, ima nas dvoje. Stigli smo u kući, izašla je nova epizoda Shane i Jeffree Star, tako da sad ćemo da gledamo to. Ja, vidite grad kako je lijep! Ja ne mogu da verim, još snimam telefonom je gori kvalitet, da snimam kamerom bilo bi još lepše. Tako da ovdje smo to da gledamo i laku noć! Čujemo se sutra!